Javno-komunalno preduzeće Gorica jedno je od najmlađih u Nišu. Izdvojivši se iz javno-komunalnog preduzeća Medijana pre par godina, ovo preduzeće je krenulo svojim putem. Brine o nekoliko važnih segmenata za život građana, zelenilu, signalizaciji i groblju. Jako važno u čitavoj priči je da je menadžment ovog preduzeća odlučio da napravi nov koncept delovanja koji bi korisnicima ovih usluga pružio maksimum u što manju naplatu i da građanima bude na usluzi svakog trenutka, a promene se ne događaju same po sebi, promene donose konkretni ljudi. Kad čovek stigne u kuću, gospodine Jovaniću, on krene da je sređuje. Vi ste pre otprilike 7 meseci stigli u Goricu. Od čega ste krenuli? Pa, Skupština grada Niša je pre 7 meseci mene imenovala za direktora javno-komunalnog preduzeća Gorica. Javno-komunalno preduzeće Gorica u okviru svojih delatnosti ima 3 operativna sektora i to su održavanje zelenila, sektor pogrebnih usluga i sektor signalizacije. Ja sam, kao što ste u pitanju rekli, to prihvatio na jedan domaćinski način i obišao sam sve svoje sektore, odnosno sektore koji su zaduženi za rad i u korist naših sugrađana, otišao i na nekim lokacijama zateko ne baš tako sjajno stanje. Prvo sam obišao Niško groblje koje u tom momentu nije bilo primereno svojoj nameni, zato što ipak je to prostor gde naši sugrađani dolaze u jednom posebnom emotivnom stanju i ono mora uvek biti uredno, uvek mora biti na usluzi našim sugrađanima. Sve snage smo upotrijebili koje smo imali, sve resurse i Niško groblje smo uredili. Tako da je to danas jedan prostor koji je u potpunosti uređen i naši sugrađani tamo mogu odati poštu svojim najmilim preminulim srodnicima u jednom potpuno drugačijem ambijentu. Onda sam obišao sve gradske trgove, sve javne površine, zelene površine koje su u našoj nadležnosti. Napravili smo jedan novi koncept uređenja, napravili smo jedan moderan koncept i počeli sa njegovom primenom. Ideja je bila da Niš ne liči samo u nekim drugim društvenim oblastima na moderne evropske gradove, već Niš mora da liči i u toj oblasti na moderne evropske gradove, znači da naši trgovi budu poput trgova nekih najvećih evropskih gradova. Počeli smo sa Hristovim monogramom koji je izrađen od cveća jer je godina iza nas bila sva u tom simbolu. Naišli smo na lepe i pozitivne reakcije kako naših sugrađana, tako i naših osnivača, odnosno naših nadređenih u oblasti komunalne delatnosti. Zatim smo obišli signalizaciju, gradsku saobraćajnu signalizaciju i tu smo ponešto promenili onoliko koliko su nam sredstva dozvoljavala. Ali je i tu bio cilj da modernom i efikasnom saobraćajnom signalizacijom povećamo bezbednost naših sugrađana u samom saobraćaju. Sve smo to pokrenuli, sve smo to počeli, izašli smo na pravi put, krećemo se njime, nismo naravno stigli do cilja, ali to je jedna borba koja non stop traje i učinit ćemo sve da i u narednom periodu to ide takvim smerom. Gorica je mlado javnokomunalno preduzeće. Pre otprilike 5 godina izdvojilo se iz javnokomunalnog preduzeća Medijana. Pa i dan danas građani ponekad ne znaju koje su to delatnosti koje obavlja Medijana, a koje Gorica. Da malo o tome progovorimo. Zašto ste vi zaduženi u gradu? Preduzeće se izdvojilo od matičnog preduzeća, to je bila Medijana, i Gorici su pripala ova 3 sektora o kojima sam malo pregovorio. Često se mešaju naše ingerencije, često se naši sugrađani neupućeni javljaju nama za koje kakve intervencije, zašto mi nismo zaduženi. Prvo što moram da naglasim da mi u okviru samog zelenila održavamo parkovske površine i javne površine od značaja, zelene površine i ništa drugo. Često svi misle da koja god zelena površina nije uređena, da smo krivi mi za to. To nije istina, mi naš program imamo, tačno je utvrđena površina koju mi održavamo i za nju odgovaramo. Postoji znači taj redovni program održavanja i postoje posebni programi. Po posebnom programu se, na primjer, radi međublokovsko zelenilo. To je onaj prostor koji se nalazi između zgrada kolektivno stanovanja. I to radimo po programu kada nam osnivač da nalog i radi se jednom godišnje. Nije svaka površina koja nije baš u urednom stanju zadužena Gorica bila da ga sredi. Nije svaki problem koji nastane vezano za javnu rasvetu kriva Gorica zato što to ne funkcioniše. Ima mnogo toga gde mi imamo velikih
administrativnih prepreka. Međutim, mi često izlazimo u susret s ugrađanima i preko svojih ingerencija. Često su me zvale vaše kolege, novinari, kada se koje kakve žardinjere nađu u reci Nišavi, kada se nađe otpad gde mu naravno nije mesto. Mi smo uvek intervenisali i nismo se krili iza ingerencija koje ima javno komunalno preduzeće Gorica. Često puta, kažem, intervenisali smo, rešili smo određeni problem, ali nismo rešili kompletnu situaciju. Mislim da je rešenje da se podigne svest naših sugrađana da oni čuvaju naš grad. Jer javno komunalno preduzeće, da li se radi o Gorici ili o Medijani, ne može uvek i ne može u potpunosti da uredi što neko može da devastira ili uništi. Jer da bi se nešto uništilo, potrebno je samo jedna iskrivljena svest. A da bi se to napravilo, potreban je rad, potrebno je vreme, potrebna je administracija, potreban je novac i tako dalje. Mi smo mnogo puta apelovali, zato što se mi susrećemo sa takvim problemima. Uništavaju se dečiji imobilijari, uništava se javna rasveta, uništava se mladi rasad i tako dalje. Vadili smo klupe iz Nišave, popravljali imobilijare koji su uništavani od strane lica koje uopšte nisu primerene da budu tu. Znači, s prvim mrakom tu dolaze lica koja jednostavno konstrukcija nije spremna da izdrži njihovu težinu i način njihovog ponašanja tu. Tako da apelujem i ovog puta da mi moramo sami da čuvamo grad, da niko neće za nas da to čini, nego mora svest da se promeni, da svi zajedno volimo grad. Jer čuvanjem grada on postaje lepši, postaje zdravi i postaje bolje mesto za življenje. Apelujem, evo i sada ide ova predizborna kampanja, da se ne lepe bilo kakvi plakati na javne drvorede. Zato što lepljenjem plakata drvo se oštećuje, to postaje pogodno tle za razvoj koje kakvih bolesti i da bi se nešto završilo u nekom kratkom periodu, da se neko oglasi i tako dalje, mi imamo štetu koja je dugotrajna, imamo štetu koja je načinjena nečemu što je dugi niz godina stvarano. Tako da ćemo to sankcionisati, nećemo tolerisati uništavanje naše javne imovine. Da bi neko bio dobar menadžer, ne treba da bude samo dobar organizator, mora da nabavi i novac. Javno komunalno preduzeće Gorica jeste na gradskom budžetu, ali novac je uvek nedostajao i bio problem za dobro funkcionisanje. Javno komunalno preduzeće Gorica ima deo sopstvenih prihoda koje zarađujemo sa sektora groblja i deo prihoda koje nam prebacuje budžet grada Niša na osnovu poverenih poslova koje mi za njih radimo. Tu je neka proporcija, 70% radimo za grad, a 30% znači su samo naši prihodi koje sami ostvarujemo. U ovakvom privrednom i ekonomskom ambijentu jeste to najveći problem. Trudimo se da povećamo sopstvene prihode, trudimo se da na jedan domaćinski način raspolažemo sa onim što imamo, trudimo se da prioritet bude isplata zarade, obaveze prema državi i na trećem mestu dolaze naši saradnici i dobavljači koji takođe imaju razumevanja za ovakav ekonomski trenutak. Imamo najave od našeg osnivača, od Skupštine grada, od gradonačelnika, od svih da će se situacija popraviti. Jer mi moramo da znamo da su javno-komunalna preduzeća produžena ruka grada. Mi nismo samostalni, mi nismo neko ko radi sebi u interesu, mi radimo u interesu grada. Jer sutra kad neko bude došao u Niš, on neće prozvati ni mene, lično, ni preduzeće javno-komunalno, znači Gorica, ako je grad neuredan, zarastao u korov, nego je to slika svih nas. Znači, od prvog čoveka pa svih nas Nišlija. 7 meseci koliko ste vi u Gorici, gospodine Jovaniću, je malo da bi se bilo šta značajnije učinilo. Ja pretpostavljam da ste vi već planirali i mnoge poslove, pretpostavljam, začeli koje ćete raditi u narednom periodu. Kada sam došao, prvo sam morao da ustanovim gde su problemi, da vidim ono što je dobro da se unapredi, ono što je loše da odbacimo. I onda smo napravili neke, nazvaću, postulate u našem delovanju. Što se tiče zelenila, ono mora biti uređeno, mora biti moderno, mora biti konceptizovano tako da, opet se ponavljam, da Niš liči na evropske moderne gradove. Što se tiče signalizacije, ona mora biti postojana, ona mora biti kvalitetna, mora biti potpuno u funkciji i na taj način da će i dalje doprineti da bezbednost naših sugrađana bude na jednom višem nivou. Što se tiče groblja, ono mora biti uređeno, mora biti primereno. Vi ste, gospodine Jovaniću, član Socijalističke partije.
Koliko sve ovo o čemu mi danas govorimo treba da prenesete svojoj partiji i koliko ste pred njom odgovorni za učinjeno ili neučinjeno? Ja sam mišljenja da svaki mladi čovek, pogotovo odgovoran čovek, čovek koji želi nešto da promeni, mora biti politički aktivan. Jer je to način da svojim nekim delovanjem, svojim mišljenjem može čovek da utiče, da promeni jednostavno okolinu, da promeni ambijent, da promeni mišljenje i da da svoj doprinos da se društvo izgrađuje u nekom boljem i pozitivnijem smeru. Ja sam dugogodišnji član, sada sam i funkcioner Socijalističke partije Srbije. Mene je privukla ideja, privukao me program naše partije, privukao me predsednik naše partije Ivica Dačić, koji na jedan odlučan način, na jedan pravi način, u ovom momentu kao premijer vodi državu i uliva nadu prvenstveno nama članovima, a ja mislim i široj javnosti, građanima, da je Srbija na pravom putu i da sa jednim odlučnim predsednikom možemo postići mnogo više nego što u ovom momentu imamo. Vi ste u Gorici pre svega menadžer, međutim sigurna sam da poštujete i neke osnovne postulate vaše partije. Socijalistička partija Srbije je partija koja je promenila mnoge faze i prošla kroz mnoga iskušenja. Bili smo partija koja je bila potpuno na vlasti, bili smo partija koja je bila potpuno u opoziciji, bili smo deo vlasti. Ali u svim tim trenucima mi smo delovali u interesu naših sugrađana. Naši postulati su uvek bili poznati. To je borba za socijalnu pravdu, borba protiv kriminala i korupcije, nova radna mesta i neotuđivost naših teritorija. I to je ono što nas razlikuje od drugih partija. Jer one partije koje su okupljene oko ideje, te partije i traju. Te partije imaju svoj vek, imaju svoju tradiciju, imaju svoje članstvo, imaju svoje organizaciju i tako dalje. Mi sada imamo na političkoj sceni mnoge partije koje su nastale, a mnoge koje su nestale, je li tako? Nestale su one koje su, po mom mišljenju, bile okupljene oko interesa. Onda se njihovo članstvo razočara, prelazi u neko drugo i non-stop menjaju svoj oblik, ali uvek smo mi bili tu kao neki njihov neprijatelj, uvek smo mi bili tu kao neko ko im je smetao, ali nismo smetali mi njima, smetali su sami sebi, zato što nisu imali ideju, već su rukovodili interesima. Ipak, vi radite sa ljudima koji pripadaju raznim političkim opcijama, a celina mora da se drži, preduzeće mora da opstane, mora da se napreduje. Kako sarađujete? Javno-komunalno preduzeće Gorica ima 538 radnika i to je jedan veliki sistem. Naravno da svako razmišlja kada pričamo u političkom smislu na svoj način. Međutim, mi se trudimo da budemo na poslu profesionalci, a u politici političari. Politiku ostavljamo na neki način ispred vrata, odnosno ispred kapije javno-komunalnog preduzeća Gorica. Tamo se na jedan profesionalan način ophodimo, kolegijalan način, a partijski, znači, se udružujemo na drugim mestima. Međutim, uvek provejava ideja Socijalističke partije u smislu te borbe za socijalnu pravdu, borbe za zaštitu najugroženijih, borbe za naše stare, naše siromašne sugrađane, jer evo mi smo našim odlukama maltene na štetu grada, na štetu javno-komunalnog preduzeća Gorica, ostavili cene na istom nivou, cene naših usluga, pogotovo kada se radi o sektoru groblje, a došlo je do izmene stope PDV-a. I nismo hteli da povećavamo cene, zato što mislimo da u ovom momentu naš narod i sa ovom visinom cena teško izlazi na kraj, a kamoli da se poveća. To je, na primjer, jedan taj postulat koji smo malo pre pomenuli, da mi moramo da budemo realni, moramo da sagledavamo društvo na pravi način i u okviru toga delujemo i u javnim preduzećima. Upravo na tom mestu, gospodine Jovaniću, da tako kažem, meni socijalisti nisu bili uvek jasni. Zašto? Zato što se sve, nazovimo ih moderne partije koje teže da idu u Evropu, zalažu za tržišne principe poslovanja, za tržišnu ekonomiju, koja baš ne podrazumeva mnogo brigu o socijali i tim socijalnim pitanjima. Socijalisti žele i jedno i drugo. Gde se nalazi to pomirenje? Šta je to između? Socijalistička partija Srbije, kažem da je menjala svoje principe i ideje. Ono što je dobro, mi smo se trudili da prihvatimo. One loše stvari smo odbacivali. Mi smo puno radili. Radili i ponekad smo i grešili, što je sasvim normalno. Greške mislim da smo ispravili i mislim da smo sada na pravom putu. Tačno je da mi se sada zalažemo za ulazak Srbije u Evropsku uniju. Ali mi to ne činimo i ne radimo zbog Evropske unije.
Mi to ne radimo da bi se njima dodvorili, nego je to još jedan način upravo da pomognemo našim sugrađanima. Naravno, ne odričemo se ni prošlosti, ne odričemo se ničega što je bilo dobro. I ne možemo da kažemo, bez obzira što sada neki hoće to da nam nametnu, da je period iza nas bio mnogo lošiji nego što je sada. Možemo mi u političkim emisijama, u kontaktima, bilo kakvim, da govorimo šta god hoćemo, ali narod zna. Narod zna kako je živo između 80. i 90. između 90. i 2000. Znamo kako živimo i sad. Tako da mi tu nemamo jasno zacrtanu strategiju da li ćemo se prikloniti zapadu, istoku. Mi smo se priklonili narodu. I mi činimo sve to u interesu našeg naroda. Politika, politička delovanja je jedan proces koji traje. To nije nešto što mi možemo da zaokružimo, nešto da napišemo i da to bude to. Mi menjamo svoje mišljenje u onom momentu kada je to najbolje za narod i trudimo se da takvim delovanjem pomognemo da živimo kvalitetnije, bogatije, bolje, zdravije, da se razvijamo u svim društvenim oblastima. Evo sad pričamo o komunalnim preduzećima. Naravno da trebamo da se razvijamo i u toj komunalnoj infrastrukturi, ali trebamo da se razvijamo i u oblasti obrazovanja. Kako u oblasti obrazovanja, tako u oblasti sporta, kulture, zdravstva, u svim oblastima. Ali kad kažem u svim oblastima, onda mislim i na ravnomerni regionalni razvoj. Ne može da se neki deo Srbije tretira na jedan način, drugi deo Srbije na drugi način. Ako delimo istu zemlju, moramo da delimo istu i sudbinu. Još nešto mene zanima, gospodine Jovaniću. Socijalistička partija je u specifičnoj, rekla bih, poziciji. Sami ste rekli, neki nas ne podnose, neki su još uvek sumnjičavi zbog nekog ranijeg perioda, a vi opet, nastojeći da prerastete u jednu modernu partiju, sa svim tim morate da se borite i da izađete na kraj. Šta to činite da biste sebe predstavili u drugačijem svetlu i da biste uspevali, a već ste počeli? Mi smo jedina moderna partija levice koja deluje na ovim prostorima. Mi smo napravili mnoga pomirenja. Mnoga pomirenja iz svađa za koje možda nismo ni bili krivi, ali kako naš narod kaže, nema ni pomirenja bez svađe. Mnoge stvari su nam zamerali. Mnogi su mislili da će to na jedan bolji način uraditi. Ali takva je politička scena Srbije da ja mislim da maltene nema partije koja nije bila bar deo neke vlasti. Da li na lokalnom ili republičkom nivou. Pa ja ne znam šta se to toliko promenilo njihovim delovanjem od naših najvećih kritizera. Svi su dobili šansu, sada je narodu jedna slika veoma jasna. I mi ne moramo voditi kampanju klasičnu. Našu kampanju mi vodimo već 22 godine. Naša kampanja je prepoznatljiva, naša politika je prepoznatljiva. Mi sretnite bilo kog mladog čoveka koji je u politici. Često se vezuju za lidere. Naravno, i nama je naš lider na prvom mestu. Ali kad pitate neke druge u kojoj si partiji, on često kaže ja sam za, pa kaže ime predsednika. A svaki mladi socijalista zna tačno zašto je u socijalističkoj partiji. Zato što voli socijalnu pravdu, zato što je protiv kriminala i korupcije, zato što želi da se zaposli, želimo nove investicije, zato što želi da živi slobodno, u slobodnoj zemlji, da ima osnovna ljudska prava, to je pravo na rad i slobodu. Pred nama su republički izbori. Zašto su SPS-u republički izbori važni i šta to vi možete da učinite na tom nivou? Socijalistička partija Srbije je vrlo hrabro krenula u ove izbore. Krenuli smo hrabro zato što iza sebe imamo dela. Imali smo premijera u prethodnom periodu koji je na jedan pravi način liderski vodio ovu zemlju. Sve ono što se događalo, događalo se pod njegovim patronatom i njegovim odlukama. Mnoge stvari su želeli da nam oduzmu, mnoge stvari su želeli da pripišu sebi. Mnogo dobrog su pripisivali, a sve ono što nije baš bilo najbolje pokušavali su da svale na Socijalističku partiju Srbije, na naše kadre, a posebno na premijera. Pa da li vi mislite, ili bilo ko misli, da borba protiv kriminala, koja je u ovom momentu efikasna, može da se sprovodi, a da ministar unutrašnjih poslova za to ne da saglasnost ili naprotiv daje potpunu podršku. Koga možemo da obmanemo? Međutim, pitali ste me šta bi to neko dobio u našem gradu Nišu, pošto pričamo u Nišu glasajući za SPS na republičkom nivou. Pa mnogo toga. Nažalost, mnogo naših sudbina se kroji u Beogradu.
Pričamo svi da treba doći do debeogradizacije, decentralizacije, da ako moramo da idemo u Beograd da se lečimo, moramo da idemo da ostvarimo prava, moramo da idemo da gledamo neku kulturnu manifestaciju u Beogradu. E, mi to hoćemo da preselimo u Niš. Hoćemo da se i Niš podjednako razvija kao i Beograd. A šta konkretno? Pa evo, prvo imamo izgradnju kliničkog centra, što takođe zavisi od Republike. Mi smo u to krenuli i Niš će dobiti jedno moderno lečilište gde će naši sugrađani, odnosno sa teritorije celog okruga, moći da ostvare svoju zdravstvenu zaštitu. Imamo inicijativu za izmeštanje pruge iz centra grada Niša. Takođe nam to zavisi od Republike. Na taj način postižemo da grad bude saobraćajno efikasniji. Imamo bolje obrazovanje. Takođe od Ministarstva prosvete nam zavisi. Ako budemo glasali, odnosno ako budu građani glasali za Socijalističku partiju Srbije, mi ćemo se truditi da obrazovanje bude kvalitetnije, jeftinije, šire, da otvorimo nove fakultete, nove obrazovne pravce itd. Imamo nezaustavljivu borbu protiv korupcije. Bez podrške vlade i ministarstva ne možemo da sprovodimo efikasnu borbu protiv kriminala i korupcije. A svi smo svedoci da se u poslednje vreme događaju stvari koje ne priliče vremenu u kome živimo. Borit ćemo se za novu količinu kulture koju ćemo prizvati gradu Nišu. Mi smo u proteklom periodu Niš potpuno opremili i spremili tehnički za izvođenje operskih predstava. Vi to znate da je to bila inicijativa takođe Socijalističke partije Srbije. Napravili smo taj korak, sad čekamo još. Čekamo nove pretpostavke i da Niš bude i u tom delu približen Beogradu. Tako da mnoge stvari koje nam zavise od Beograda, koje nam zavise od Republike, mi ćemo pokrenuti i istrajati da ostvarimo to kako bi Niš bio bolji i kvalitetni grad za življenje. Liderstvo je kod nas još uvek važna stvar i u vašoj partiji lider Ivica Dačić, koji je učinio mnogo za vreme ovog dosadašnjeg mandata. Koliko ste vi socijalisti u toj priči spremni da ga sledite i koliko, s druge strane, on utiče na sve vas? Mi smo spremni da u potpunosti sledimo našeg predsjednika u svom političkom delovanju. Prvenstveno zato što smo ubeđeni da on to čini na pravi način. Mišljenja smo da neko ko je pokazao ovoliku odlučnost, hrabrost, spremnost da preuzme odgovornost na sebe, zaslužuje potpunu podršku, što se i pokazalo na našim unutarpartijskim izborima, gde je naš predsjednik uvek jednoglasno i biran. Pa pazite, neko ko je se uhvatio u koštac sa najvećim problemima današnjice za Srbiju, neko ko je pokušao da rešava kosovsko pitanje i to čini na jedan pravi način, neko ko je počeo pregovore sa Evropskom unijom, neko ko se suočava sa privrednim problemima, sa društvenim problemima, apsolutno ima podršku ne samo nas socijalista, to je jedna široka podrška. Mi se trudimo da svojim delovanjem pomognemo njemu, pomognemo u njegovoj bezrezervnoj borbi za ovo društvo, uprkos mnogim koji žele da to naruše. Ali moja poruka je svima njima da što više žele da uruše naš autoritet i naše poštenje, mi smo još čvršći i još više istreni u borbi za socijalnu pravdu, borbu protiv korupcije i neotuđivost naših teritorija. I konačno, verujete li u uspeh Socijalističke partije na izborima? Pored političkih partija i stranaka koje su, mogu reći, u velikoj meri stekle političku mudrost, siguran sam da su i naši sugrađani takođe stekli političku mudrost. Više ne možete prevariti bilo koga. Više je prošlo vreme lažnih kampanja, lažnih obećanja itd. Verujem u uspeh, verujem da naš narod prepoznaje kvalitet, prepoznaje istrajnost, prepoznaje ideju i potpuno verujem u uspeh i mislim da ćemo biti jedno od najvećih iznenađenja, pozitivnih, u izborima 2014. godine.